stihotvorci, jezikoslovci, knjigoljubci, zvezdoznanci. Zašto uopšte govorimo o jeziku i njegovoj lepoti, o stvaranju i književnosti kao lepoj umetnosti? Mart mesec je mesec srpskog jezika i nema lepšeg načina da obeležimo ovaj praznik srpskog jezika od stihova onih koji su na samom početku uveličavanja i ulepšavanja svog jezika. Onih koji treba da nastave da čuvaju i neguju srpski jezik. Zato je ovo veče posvećeno mladim pesnicima, nastavljačima dela Ćirila Metodija, Svetog Save, Dositeja Obradovića, Vuka Stefanovića Karadžića, Iva Andrića, Miloša Crnjanskog, Vaska Pope i mnogih drugih koji su svoja dela ostavili kao temelj budućim generacijama da iz njih uče svoj jezik, obogaćuju ga i uveličavaju. Pesnik najpotpunije upotrebeva jezik, ali narod jezik kreće i budi pesnike među onima koji su daroviti za pesmu. Jezik svira, jezik slika, jezik kuće gradi, napisala je svojevremeno Isidora Sekulić. Otvaramo večeras stranice pesmarica, spomenara, pesničkih dnevnika, bukvara i lirskih ovčežića. Ovo će biti večer najlepših reči, stihova, treptaja i iskrenih emocija, jer deca su najiskreniji ljudi, mali ljudi, ali sa velikom dušom. A reči su najmoćniji lek koje je čovečanstvo koristilo, napisao je Rudyard Kipling. A večeras posebnu zahvalnost dugujemo našim domaćinima, a to je Gradski muzej Konkordija. I naša škola ima višegodišnju saradnju i to uspešnu saradnju sa našim Gradskim muzejom. I ne malo puta bili smo ovde gosti, promovisali najbolje učenike i njihovo stvaralaštvo. Zato mi dozvolite da na samom početku pozovem direktora Gradskog muzeja, Ivanu Radimirov, te uručim zahvalnicu za, evo, višegodišnju uspešnu saradnju. Hvala ti, Ivana. Najveća radost kada ste vi tu sa nama i ja se zahvaljujem pre svega na dugogodišnjoj saradnji koju imamo sa osnovnom školom, pre svega Jovana Stevija Popovića. To su darovita deca koja neguju srpski jezik i mi već par godina unazad na kraju školske godine trudimo se da u muzeju prezentujemo njihov rad. I ja sam na tome zahvalna predmetnom profesoru, jer muzej jeste kuća pre svega naše dece. I ja tebe. I ja sam tebe zaista zahvalna. Da, to ovaj, zaista mislim. Jezik je, naravno, sve što bismo rekli, to je ono što, čemu nas uče naša deca. To je deo našeg identiteta. Jezik, vera i pismo su neodvojivi. Ono što čini živim jedan narod, to je upravo jezik. I neizmerno hvala svima koji neguju srpski jezik, a posebno naše pismo ćirilicu. Ona je svakako ugrožena i ovo jeste sigurno put da je sačuvamo, negujemo i da pokažemo koliko je značajno da imamo svest o tome. Ja vam se još jednom zahvaljujem. A sada nastavljamo program kako bismo drugačije nego muzikom. A naš učenik Vukašin Kovačević, mladi pijanista i kompozitor, započet će ovo veče muzičkom kompozicijom, u pitanju je Pasargalja, koju komponovao Hendel. Izvoli. Thank you.
dobitnica mnogih nagrada za poeziju, pobednica Dečijeg carstva u Banja Luci 2022. godine i dobitnica prve nagrade na Limskim večerima poezije u Priboju 2023. godine. Jovana ima čast da svojim stihovima otvori ovo veče. Izvoli. Uspavanka za brata. Nežno obriši stope na pragu snog. Pre nego zažmuriš, nasmeši se zvezdi što na tebe čeka. Samo polako, na jedan treptaj oka nije daleko. Čuješ li šum jablanova, ko jedan pleše uz put? Ne zastajkuj, polako korače. Mesec ti mlađani na ramenu sedi, čuvate sjajan i žut. Ta muzika iznad nebeskog krova, klavijske dirke pod prstima smelene, notama gulice i mašta. Sve tiše se čuje, tamo toliko da tvoje srce razveselim. I čuvam za tebe hiljade blagoslova, zlatnom prašinom posipam ti put, zvezde za nju molim. Najlepše pesme pred tobom rasipam, toliko te volim. Gde je ljudima zavičaj? Tamo gde drugi ljudi oko njih do kraja razumeju i do dna šta oni kažu, do poslednjeg spoljnjeg i unutrašnjeg trepeta, jezičkog razumeju šta je onima drago i šta ih boli, rekla Isidora Sekulić. Predstavljamo mladog Stefana Petkovića, učenika 8. razreda osnovne škole Mladost, dobitnika nagrade Rašin Šešir u Mokrinu 2023. godine. Stefan će pročitati nagrađenu pesmu Hoću, neću. Da li život igra neka? I šta li me tek sada čeka? Da potražim svoju sreću, tad pomislim hoću, neću. Hoću smeh da me prati, dečački mi teku sati. Hoću pesmu, neću tugu, to govorim svome drugu. Nek nam igra bude radost i svet nam naša mladost. Hoću ljubav, neću rat, život nam je zato dat. I uvek mi zbrku pravi, hoću, neću u moje glavi. Prvo hoću, onda neću, ipak tako nađem sreću. Neven Paunović, učenik 8. razreda osnovne škole Mladost, pročitat će nam svoju pesmu Da sam roditelj. Da sam roditelj. Da sam roditelj. Da sam roditelj mami i tati, mnoge stvari im ne bih mogao dati. Da se TV gleda do kasno, da se muzika sluša glasno. Morali bi znati reda, živeti bez nereda. Bili bi dobra deca, u školi ne bi dobijali keca. Voleli bi jedni druge, imali detinjstvo bez tuge. Ne bi imali muke, bile bi im čiste ruke. Naučili bi sa drugima maštati, takođe njima i praštati. Lepo bi znali odrastati, za bezobrazluk ispaštati. Batne dobijali ne bi, gluposti dopuštali ne bi sebi. Samom bi znali da plivaju, razne instrumente da sviraju. Kad odrastu da me čuvaju, da mi lepa jela kuvaju, sećanje na mene da im ostane, moja slika da im ne nestane. Čitanje, to je kultura. Škola, početak kulture. Putovanja, kulturna panorama. Čitanje, strast i slast kulture. Kultura sama. Da li ste dovoljno razmišljali o čudovišnosti, o čudu, o veličanstvu jezika? Razvijen jezik, to je biće i krv naroda.
To je maksimalan onoga što jedna kultura ostavlja i daje. Napisala je Isidora Seković. A sada pozivam da nam se pridruži Novak Čarkić, učenik 5. razreda osnovne škole Jovan Stevan Popović, koji će pročitati svoj prozni rad Zimski pejzaž. Izvoli, Noviće. Zimski pejzaž. Decembarski dani sa sobom donose svežinu i spokoj. Najlepši prizori su oni koji je zima istrtala na prozorima, ogoljenim granama i ravnici. Volim sneg i njegovu belinu. Najlepši su prizori u poljima, neugaženi sneg u kojim je samo neka od životinja ostavila svoj trag. Grane, otežale od snega, ne pomeraju se čak i kada vetar duva. Ponekad mi se čini da će se grane slomiti od silnog tereta. Pahulje u rojevima nadolaze, igraju zvuke vetra, pa nežno padaju na krovove i ulice. U daljini, breg u svojoj belini, bdi nad gradom. Svaka njegova staza, drveće, pokrivene su snegom. Tako je i uveče, mirno i tiho. Ponekad tu tišinu prekida zviždog hladnog severca koji svojom aštrinom rasteruje prolaznike. Jedino je veselo i živo tokom dana kada deca izađu da se poigraju i uživaju u zimskim čarolijama. Volim zimu i sve što ona donosi. Radujem se svakoj iscrtanoj prirodnoj slici, svakoj pahulji i igranju u snegu, ali i novogodišnje jelki i mirisu toplih medenjaka. Osnovne škole Jovan Stevan Popović iz Vršca pročitat će svoju pesmu o Božiću. Izvoli, Dušane. Božićna bajka. Bio je jedan čovjek koji nije verovao u Boga. Nije imao ženu i decu, ali prijatelje. I zbog svega toga bio je tužan i usmijen. Jednom, na Vanje veče, kada se vraćao sa posla i prolazio kroz grad, vidio da svi šure kućama da bi veselo sa porodicom proslavili ovaj veliki praznik. On je tada bio ljut, zato što svi oko njega veruju u Boga, ali je više bio tužan jer nije imao porodicu. Kada je otišao do spava, sanjao je čudan san. Sanjao je da je u parku i da sedi na klupi. Oko njega su se porodici igrali sa svojim decom. Ponovo se rastužio i upitao je samog sebe. Zašto sam baš ja toliko nesrećan? Nakon njegovih riječi, golub je doletao do njega i rekao: Zar nisi već shvatio? Čovjek upita: Šta? Golub odgovori: Svi ljudi u ovom gradu su pobožni i vjerovatno ne bi volio da se druže sa nekim, sa osobom koja ne vjeruje u Boga. Čovjek reče: Bog ne postoji, ne postoje dokaz. Golub reče: Razmisli, nije slučajnost to što monasi na sva pitanja imaju odgovore, ali je slučajnost što ljudi se koji pate od velike bolesti izleču manastiru. Čovjek se shvativši da Bog postoji, odmah probudio. Tada je bilo Božićno jutro, a on je otišao u crkvu. Rekao svešteniku da do sada nije verovao u Boga, ali da sada veruje da mu mnogo žao. Sveštenik je rekao da mu je Bog sigurno uprostio, jasno mu šta se treba da radi kao hrišćan. S obzirom da je postao pobožan, našao mnogo prijatelja i osnovao je porodicu. Ne postoje slučajnosti, već samo Božja volja. A da li ćemo imati sreća život, zavisi od Boga i od naše ličnosti. A sada jedna kratka muzička pauza. Vukašin Kovačević otvirat će svoju autorsku kompoziciju Mistiko. Izvolite. Thank you.
napredan narod koji jezik svoj usavršava. Sve što jedan narod ima i zna, inventarisano je i kategorisano u jeziku, sve konkretno i apsaktno. Razvijen jezik, moćan jezik, to je stihija, kao da on sam stvara, a mi kombinujemo njegove krupne i sitne tvorine, njegove virtuoznosti, rekla je Sidora Sepa. Gala Ratković, učenica 7. razreda osnovne škole Jovan Sterija Popović, pročitat će svoju pesmu Gde je nestala zvijezda. Gala, izvodi. Gde je nestala zvijezda? Posmatram noć sa prozora, kako svojom lepotom prirodu daruje, kako priča najlepše priče i sa osmehom dan uspavljuje. Ali kao da nešto fali, kao da nešto nedostaje. Kao da nema te zvezde najsjajnije, što svojom lepotom nebo ispunuje. Kako li je nestala? Te li je mogla da ode? Možda je htela da putuje svetu. Sigurno je i ona živi na slobodi. Možda želi nešto da nam šapne, da nam se požali. Možda hoće da ispriča neku bajku ili se jednostavno sa nama šali. Ili hoće na zemlju da se spusti, makar na 2 minuta, da shvati šta su osjećanja i da svet oluta. Šta ko je ukrao neko, unju bolore i zlobu. I sad je sav ponosan nosi kao kakav ukras u kosi. I do dana današnjeg ne zna se gde je otišao i gde se nalazi. Sa ostalim zvezdama se nikad više neće zabavljati i svojom lepotom noć krasiti. A Stefan Tubić, učenik 5. razreda osnovne škole Jovan Sterija Popović, govorit će stihove svoje pesme Pogled zaleđa. Stefane, izvoli. I u dobru i u zlu pravi put se nađe, videh dobra čudi, plave kose sjajne. Te su oči bile, mile, bajne i drage, gde me put vodi, na golije me tamo vrate. I na zvezdama nešto sija, i suze slane krenu, na nebu oblaču, ja mu se osmehnu. Al sad je i vreme, i da se dete razmeži, čarobne ruke majke i pogled zaleđeni. A sada slušajte pažljivo Iskru Trajković, učenicu 8. razreda osnovne škole Mladost, šta vam poručuje u svojoj pesmi. Iskra, izvoli. Pažljivo me slušaj. Tiho, meni krila rastu. Nek utihne voda, nek zaneli vetar. Nek sve stane sada, nek ne diše, ni makad se mesta za centimetar. Tiho, ja postajem ptica. Kroz tunel do svetla mene srce vodi. Damaren uslijedim, dok ga umirujem, strah u njemu sada ne smije da se rodi. Dok krilima prštim, pažljivo me slušaj. Ovo je moj prvi, najvažniji lik. Ne lomi me više nego što bi smeo, jer kako ću onda da upoznam svijet? Odmeri me celu, ne ličim na sebe. U meni čak nema deteta od pre. U meni se sada svakog jutra rađa, jedna nova iskra, stara, umire. Samo tiho, tiše i pažljivo me slušaj. Nad morem što letim ti ne budi val. Pogledaj me nežno, dodiram od svile, jer tako ću brže da postanem štra. Jezik je hranitelj naroda. Dokle god živi jezik, dokle god ga negujemo i poštujemo, njim govorimo i pišemo, pročišćavamo ga, umnožavamo i ukrašavamo, dotle živi narod. Napisao je Vuk Stefanović Karadžić. A sada poslušajte
kako pesmu Desanke Maksimović Na buri recituje naša sjajna recitatorka Jelena Todorović, učenica 5. razreda osnovne škole Jovan Stevan Popović. Jeco, izvoli. Pustom bregu neko stoji. Pusti me, majku, da vidim da li je čovek ili vod. Pusti me da vidim ko to svu večer gleda u naš beli skromni dvor. Pusti me, majko, neće me umoriti hod. Breg je blizu našeg doma. O, ja osjećam da mi je rod, taj čovek i bor, što svu večer blizu groma stoji i gleda na naš dvor. Vidiš li oblak crn, ogroman, zlokoban rod, nad njim plovi i smrt nosi. O majko, idi ti ga bar zove. Neka se skloni u naš dom, taj čovjek ili vor, što svu večer stoji i gleda u naš beli skromni dvor. Na pustom bregu koji je sam, kao dete, kad drugi skrsti nad bolom nekim prvi put. Pusti me da tanki moj prvi meta budu durama i glim. Pusti me, majko, dobra majko. Tako je potmo i zao ovog što vidim. Filip Top, učenik 7. razreda osnovne škole Jovan Stevan Popović, pročitat će svoju pesmu Neću da krijem svoje emocije, za koju je dobio 3. nagradu na Tablo Festu u Nišu 2023. godine. Filipe, izvoli. Još uvijek sam dete u srcu mom veselo. Sanjam o svetu čudesnom, nežno i tiho. Makar godine prolaze, duša mi ostaje mlada. U svemu što radim, sreća mi je najveća nada. Sunce na nebu, pesak pod nogama, igračke i smeh, nema boljeg bola. I dok vreme prolazi, osjećam se slobodno. Još uvek sam dete u mom srcu svetlo. Cvetovi u vrtu i leptiri u letu, svaka sitnica me raduje. Nema sumnje o tome. U maštarijama svakog dana osjećam se kao ptica. Još uvek sam dete i ta čarolija nikada neće biti izgubljena. I tako ću ostati dokle god traje dan. Još uvek sam dete u tom čudu stvoren dan. Neću prestati da sanjam, da volim, da se smejem. Jer u mom srcu večno dete će živeti. Nek se svi smeju. A sada poslušajte kako Vukašin svira svoju autorsku kompoziciju Pravila igre. Izvolite. Thank you.
knjige ne cijeni se po njezinoj veličini, nego po onome što je u njoj i od koga, rekao je Vuk Stefanović Katičić. Sergije Vasiljević, učenik 8. razreda osnovne škole Mladost, pročitat će svoju pesmu o beskrajnoj ljubavi. Sergije, izvoli. Neba najslađa lista. Dodiri tvoji kao nežni stihovi lepi, u srcu mom ljubav pronašla svijet. Zajedno koračamo kroz dane tihe, ljubavna priča, nežna, večna i tiha. U tvom osmehu skrivena je melodija, ljubavna pesma večito naša pamet. Svijet prolazi, ali ljubav nek ostane. Dodiri tvoji, neka stihovi nas spoje dan. U pesmi ljubavi večnost je skrivena, ti ja zajedno u ljubavnoj priči živim. Ljubav. Da čujemo šta o ljubavi misle Andre Kalino, Mateja Boriju i Jovana Milić, učenici 8. razreda osnovne škole Mladost. Dobro. Prvo ćemo čuti Andreja Kalino. Andrej, izvoli. Ljubav. Kad ti srce zaigra, a ti ne znam šta je, razmisli još jednom, mora ljubav daje. Kad ti u stomaku roj leti, to je samo ljubav, ti se toga seti. Kad ti odjednom oči lepše sjaje, svako će ti reći, mora ljubav daje. Kada noću ne spavaš, a ne znaš zbog čega, reći ti zašto, zbog nje ili njega. Ljubav je velika tajna, ona nam daje krila, ne postoji na svetu, od nje veća sila. A sada ćemo čuti Mateju Borjupa. Mateja, izvoli. Sve je ljubav, kad nekom ruku daš, kad nekog pogledaš, kad zvezde poskidaš i daš sve što vidiš. Sve je ljubav, kad pesmu otpevaš, kad stihom odakšaš, kad melodiju otpevaš i živice popitaš. Sve je ljubav, kad sluzu iskradaš, kad se nikad ne predaš i na kraju kad sve daš. Pa i nekad kad se razočaraš, sve je ljubav. Znate šta, morat ćemo jedno veče ljubavne poezije da organizujemo. Lepo, ljubke, sjajni ste zaista. Aplauz za ove sjajne. Dokaz da ste vi inspiracija svojim profesorima. A verovatno i profesorima, svaka čast. No, nastavljamo sa našom temom večeras. Vuk Stefanović Karadžić napisao je sledeće. U našim narodnim pjesmama za nas je najdragocenija čistota i sladost našeg jezika. Kad bi književnici to poznavali, onda oni ne bi kvarili i grdili najveću dragocenost svoga naroda. Svoj narodni jezik. A moramo da nastavimo kako drugačije nego sa temom ljubavi. Ljubav može da peva, da slika, da piše, da stvara melodije. A o toj melodiji večne ljubavi pisali su Petra Prđun i Ognjen Žegović, učenici 8. razreda osnovne škole Mladost. Pozivamo Petru da nam se priključi. Izvolite. U tvom osmehu sunce sije. U tvojim očima zvezde vidim ja. Tvoj glas je kao muzika koju volim da čujem. Smeh tvoj je najbolja melodija. U tvom zagrljaju se osjećam sigurno. Vreme sa tobom je najlepša čarolija. Naša ljubav je kao bajka i snova, ljubav prema tebi je neograničena. A sada će nam svoju pesmu o melodiji večne ljubavi pročitati Ognjen Žegović. A, Ivi, dobro, u svakom slučaju pozdrav za njega.
Vidjet ćemo se, srašćemo se na nekoj večeri ljubavne poezije, to je sigurno. A Jelena Todorović će nam pročitati svoju pesmu Drugarica. Jelena je učenica 5. razreda osnovne škole Jovan Sterija Popović. Izvoli, Jelena. Da vam kažem, ljudi, meni nešto čudi. Drugarica moja, šapuće mi stavu. Nemoj sad da učiš. Zašto da se učiš? Vrste reči, padež, broje. Najveći su znaveže za jedno dete. Uvijek se samo trudi da se rano ne budi. Telefonom da se druži. A ja ne bih. Ona se krije od vas. Ne želi da neko sazna za nas. Tu ne može da vidi niko. Samo ja za nju znam. Živi u mene. Od rođenja znam. Sada ponovo jedna kratka muzička pauza. Vukašin će nam otvirati kompoziciju Franca Lista i Etida broj 4. Izvolite. Profesori srpskog jezika su na najvažnijem kulturološkom, obrazovnom i lingvističkom godinama na nimalo lakom zadatku. Među njima ima i onih koji i sami pišu, tražeći lepotu i smisao u pisanoj reči, koji svojim učenicima nesebično daruju deo svoje duše kroz stihove i najlepše reči. Predstavljamo vam Jadranku Ćulu. Jadranka Ćulum rođena je u Ključu gde završila osnovnu i srednju školu. Studirala je i diplomirala na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. Objavljivala je u mnogim listovima i časopisima. Zastupljena je u antologiji savremene književnosti za decu. Saradnik je najpopularnijeg časopisa za mlade Vitez. Učesnik Beogradskog festivala pisaca za decu Vitezovo proleće i mnogih festivala širom zemlje. Prepevala je dve zbirke pesama mađarskog pesnika Arano Gala. Objavila je zbirke pesama Korak do sna, Između vremena, Na dlanu pesma, Karta za snove, Prezrelo jutro, Iza budućnosti, Duša molitvena, Košava, Autobuske priče, Dodir ravnica, autobiografsku zbirku Bosonoga princeza i monodramu Ženske tajne. Dobitnik je brojnih priznanja i nagrada. Vukovila stari, Vršačko pero, Vitezova poljeva za poseban doprinos ulepšavljanja sveta deteta, Slova na pesku, Prijatelji dijaspore, Majstorsko pero i drugi.
Jadrankine pesme prevedene su na brojne jezike, a većina pesama je komponovana i javno se izvode. Pisac je recenzija, pokretač festivala dečije poezije u Vršcu i učesnik brojnih kulturnih događaja u zemlji i van nje. Član je Udruženja književnika Srbije, Skora, Vršačkog književnog kluba i mnogih drugih udruženja. Živi i radi u Vršcu kao profesor srpskog jezika i književnosti. Jadranka, izvolite. Divna najava kada vas ovako učenici najave. Hvala Bogdana na divnoj večeri, na organizaciji. Hvala vama, mladi ljudi. Večera sam zaista ponosna. Ne treba ništa ja da govorim, sve ste vi rekli. I meni je drago što ste se večeras okupili kao i vaši roditelji, kao i vaši poštovaoci vaše poezije i oni koji vas podržavaju, to su vaši profesori. Sjajni ste. Veče je zaista neobično po tome što ste se nekako sabrali iz svih sredina. Ja bih voljela da ovako nekako napravimo veče, pa povežemo sve škole i sve ljubitelje poezije. Večeras zaista ne znam šta bih izgovorila, možda setila sam se u momentu, ne moje pesme, čućete neke pesme davno, ali recimo da izgovorim jednu pesmu pesnika koji je, eto, 84. godine umro 26. marta, to je Branko Ćopić koji je pevao o ljubavi, a ja ću izgovoriti pesmu Mala moja iz Bosanske. Možda to ima veze sa nekim krajem. Kako je pevao u ono vrijeme o ljubavi? Bilo mi je 12 godina, prvi put sam sišao do grada iz mog sela tihom i dalekog, kad susretoh tebe iznenada, eh, dječačke, uspomene glupe, mala moja iz Bosanske krupe. Jesi li me spazila ili nisi zbunjenoga seoskoga đaka, svjetlokosu i očiju plavih, u oklopu novih opanaka, kako zija u izloge skupe, mala moja iz Bosanske krupe. Jesi li me spazila ili nisi, ali kaže, naišla si kao lako mlačak, tvoj me pogled za tren obeznani, zaboravih ime i očinstvo, kako mi se zovu ukućani iz nevjerih, poput sablje ljute, mala moja iz Bosanske krupe. Tekli tako gimnazijski dani, uspomena nate ne ocvala, modra una u proletnje noći tvoje mi je ime šaputala. Lebdjela si ispred đačke klupe, mala moja iz Bosanske klupe. No, brzo minu naše đakovanje, lagan leptir sa krilima zlatnim, ipak tebe u srcu sačuvah kroz sve bure u danima ratnim, ta sjećanja mogu da se kupe. Mala moja iz Bosanske krupe, sad je kasno, već mi kosa sjedi, gledam unu čuti kao njena, zalud lutam ulicama, znanim sve je pusto, tebe više nema, ej, godine nemjerljive puste, mala moja. I da radite, ali i da promovišete ono što radite. Hvala vam na nešto. Marija Vasić Kanački, profesor srpskog jezika i književnosti, pesnikinja, urednik, književni kritičar. Objavila je dve zbirke pesama, Mesečarenja, Kovo 2010. i Zar, Prometej 2012. Objavljivala je poeziju u književnim časopisima Kovine, književni magazin, Luča, Kvartal, Naš trag, Lumina i u zborniku Vršačkog književnog kluba. Mikrodramu Kadriranje objavila je u časopisu Set. Bila je urednik edicije Kov i časopisa Kovine, kao i operativni urednik književne opštine Vršac.
Od 2013. godine član je žirija za nagradu Kneša Selimović. Takođe i član žirija za nagradu Miroslav Antić u periodu od 2016. do 2018. godine. Kreator je i osnivač udruženja za promociju umetnosti, nauke i književnosti Tačka susretanja. 16 godina radi u prosveti. Član je Društva književnika Vojvodine i Udruženja književnika Srbije. Marija, izvoli. Cijenjeni skupe, dobro veče. Prvo bih, kao i moja koleginica Jadranka Ćulo, da se zahvalim organizatorima, domaćicama, tako, Olani Jovani, svima vama, dragi divni mladi ljudi. Izuzetna mi je čast da sam ovde u ovoj prilici da pročitam nekoliko svojih pesama, iako nisam rado da to radim, jer poezija najpre, verujem da je u vašem slučaju mladi pesnici, jeste najpre nešto najintimnije. Prvo pišemo radi sebe, pa onda ako imamo dovoljno hrabrosti i smelosti da tu intimu podelimo sa drugima, onda je to veliko uzbuđenje. Prema tome, ja sam jako uzbuđena s obzirom da imam vrlo profilisanu publiku, ali pre toga ja bih samo napomenula da smo pre nekoliko dana, tačnije 21. marta, imali Svetski dan poezije i razne su se manifestacije odigravale u čitavom svetu, a da je 23. aprila Svetski dan knjige. Ne samo to, ova godina, 2024. godina, je godina dva značajna jubileja. Podsjetit ćemo se da je pre 200 godina rođen veliki Branko Radičević, divni, setni, nežni, tragični poeta, a pre 90 godina rođen je Branko Miljković, jedan novi talas u pesništvu 20. veka, koji u programskoj pesmi, poezija će se pisati, rekao u jednom stihu da, parafrazirat ću, da ko ne ume da sluša pesmu, slušat će oluju. Da, vi, draga deco, već ste naučili da slušate za početak, jer u poeziji stvarala što je uopšte umetnost podrazumeva da slušamo. Živimo u eri neslušanja, svi samo pričamo, a niko nikog ne sluša. Tako da je jako važno da se bavimo umetnošću, vi se bavite poezijom, a poezija jeste sublimacija i ona najvažnija iskra jezika čoveka, a to je, a ono u jeziku čoveka najvažnija jeste emocija. Tako da, hvala još jednom na pozivu. Ja ću, evo, pročitati tri kraće pesme, a vi ste tu da prosudite. Moje stopala. Moje stopala narastaju, postaju gigantska, kao uši afričkog slona. Njima čujem sve jasike, lepet i jauke. Moja stopala sabiraju sve senke koje sam povredila hodajući u krug. Ako skineš sad sa ruke, ruka će ti postati laka. Dodirivaće rasute peteljke na nebu, one će se vraćati u svoje male sočne jabuke. Ako skineš bradu od crne čoje, pokazat ćeš kako tuga izgleda iznutra. Neko će dugo gledati u nju. Jer šta je večnost? Večnost je ništa do ćudljiva ljubav. I posljedno. Oljušteni oblaci. Sunce je izlazilo dva puta. Ili su to bila dva sunca, ne znam više. Nešto je bivalo u velikoj žutoj dubini i maloj žutoj širini. Šćućureni tako gledali smo nebo koje je nestajalo. Ostala je praznina, pešačkih zona, kudrijera, duboreza.
ostale su velike praznine naših zagrljaja i mala praznina među dve kapi suza. Ostali smo gladni, goli i bosi u mirisu oljuštenih oblaka pred kišom. Gordana Kovačević, profesor srpskog jezika, književnik, recenzent udžbenika, autor više od desetine naučno-istraživačkih radova i kritičkih radova o poeziji Vaska Pope, autor projekata u nastavi, lektor. Posebno se ističe njen rad sa talentovanom decom u Regionalnom centru za talente u Čačku od 2022. godine. Piše poeziju za odrasle i decu i kratke priče. Objavila je autorsku zbirku pesama Adski ružičnjaci, Ugao, 1995. godine, sa kojom je postala član Društva književnika Vojvodine 1997. godine. Za svoju poeziju je više puta nagrađivana još u osnovnoj i srednjoj školi. Jedan od najmlađih umetnika Vojvodine, čija biografija je objavljena u leksikonu umetnika Vojvodine 1998. godine. Svoju poeziju objavljivala je do sada u zbornicima i časopisima. Njena poezija je prevedena na rumunski jezik i zastupljena u dvojezičnoj antologiji Najlepše pesme Dama omen dar, Libertatea 2024. godine. Stalni je saradnik novinsko-izdavačke kuće Libertatea, za koju piše članke i stručne tekstove više od 10 godina. Članke je objavljivala u časopisu za decu Moj fazon, ali i na školskom portalu izdavačke kuće Bix. Nagrade i priznanje. Priznanje za uspešan i predan mentorski rad Banja Luka 2022. godine. Priznanje za doprinos u podsticanju dečijeg stvaralaštva kroz učešće kao mentora na festivalu dečijeg stvaralaštva Tabla Fest 2023. godine. Nagrada Svetislav Milić za izvanredne životne rezultate i neprocenjiv doprinos kulturi i umetnosti, kao i za prednost obrazovanju i mentorstvu. Niš, novembar 2023. godine. Profesorka, izvolite. Čamac. Taj mali čamac ustavljen plovi, dok ga ribar ne prepusti novim valovima. Priča legende ustavnim travama i zvezdama u staklostoj morskoj spilji. Šapuće u tajnim ljubavima pospalim algama i visokim gordim čempresima. Dok čovek svojom rukom ne pokrene kormilo, uživa u kolevci ribljeg treseta i škorki. Čim ugleda svoj lik u zrcalu morskog dna, postaje hrabri jedrenjak u zaboravljenim gusarskim bitkama. Odisejev splav što prkosi stenju i vetrovima. U njegovoj smirenosti živi spoznaja da je čovek snažan onoliko koliko ćuti svoju sudbinsku patnju. Hvala. Dragi prijatelji, ovo veče ostaće upamćeno po snažnim vibracijama, porukama, lepoti stihova koju stvaraju mladi pesnici. To smo i želeli, da se čuje njihova reč i njihov glas. Zahvaljujem se na podršci Gradskom muzeju u Vršcu, sa kojim naša škola ima tradiciju saradnji, i direktoru Ivani Ranimiru. Organizaciju ove večeri izneli su učenici 8.1. osnovne škole Jovan Sterija Popović i tehnički koordinator profesorka Dragana Mohora. Mladost je najlepša kada peva i širi pozitivnu energiju. A večeras je bilo svega i smeha i radosti i pesme i ljubavi. Pretočili smo najlepše reči u stihove, a stihove u najlepše zvukove duše, sa željom da svako od vas ponese po jedan delić
ili ton te naše zajedničke melodije. Zato neka vas sreća i naša pesma prate. Hvala vam. Nije kraj, zamolit ću vas da ostanete, da napravimo zajedničku fotografiju, jer reči se pamte, neke se i zaborave, a slike su večne. Da li su slike u telefonu, na fotoaparatu ili negde u našem sećanju, to je već stvar uspomena koje nam postaju za ceo život. Pre nego što završimo večer, zamolit ću sve učesnike i naše drage goste da prime od naše škole, pre svega zahvalnicu, za ovde kaže nesebičnu ljubav prema srpskom jeziku i književnosti, prema srpskoj kulturi i tradicionalnim vrednostima. Mi smo večeras i želeli upravo to da promovišemo. Hvala vam što ste bili deo ove naše večeri. Pa evo, ja ću redom prozvati. Pre svega, Jadranka, izvoli, dođi. Hvala ti. Pozivam Mariju Vasić-Kanački. Hvala ti, Marija. Sada, naravno, one zbog kojih smo se večeras ovde i okupili, mladi umetnici, mladi stvaraoci, nadam se da ste shvatili da su mnogi od njih prvi put stali pred mikrofon večeras, ali su zaista to večeras odlično odradili. Pozivam Vukašina Kovačevića. Ali je predstavila sebe i kao pesnikinju, Jovana Čarkić. Novače, dođi molim te. Hvala ti.
pišete, pa do nekog novog susreta i viđenja, do nekih novih pesama, puteva i nekog lijepog druženja. Prijatno večer, hvala još jednom.